Kada je u pitanju dobar pozorišni komad, a na sceni dva izuzetna glumca, rezultat je zadovoljna publika koja ne štedi dlanove. Mina Lazarević i Ljubomir Bandović briljirali su u pozorišnoj predstavi Čorba od kanarinca, čiju je režiju po tekstu Miloša Radovića potpisala Staša Koprivica. Mina Lazarević je nedavno prvi put nastupala na sceni Kulturnog centra Opovo, a samo mesec dana kasnije ponovo je igrala za opovačku publiku. Ljubomira Bandovića ne treba posebno predstavljati. Možda prvi put nastupa u Opovu, ali je igrajući sporednu, ali antologijsku ulogu u kultnoj seriji Vratit će se rode, često boravio u Barandi. Da, Aki je, sad ja uvek volim da kažem da je meni mnogo doneo, ali skoro sam se s Bijelom video nešto povodom nekih stvari, pa smo se prisetili Roda i svega. On kaže, boga mi, Aki i Rodama mnogo doneo, tako da višestruko zadovoljstvo je bilo. Predstava se igra već 8 godina, a Bandović ističe odličnu saradnju sa koleginicom Minom Lazarević. Da, očekujem dobru zabavu. Mina i ja ovo volimo da igramo. Od 2014. smo na sceni sa ovom predstavom. Svuda gde smo došli smo bili dobro prihvaćeni. Nas dvoje držimo tu predstavu, ne damo da ode u neku persifliranu komediju sa nekim banalnostima, nego onako držimo tu neku našu lepu melodramu, ljubavnu priču između to dvoje ljudi sa elementima komedije. Tako da očekujem da se svi dobro provedemo večeras. Već 8. marta na repertoaru Kulturnog centra Opovo je predstava Dobrodošli u kabare sa Tanjom Bošković i Radetom Marjanovićem.